Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona na KTV televiziji, a moj večerašnji sagovornik jeste narodni poslanik Demokratske stranke Filip Tatalović. Filipe, dobro nam došli. Bolje vas našao. Prvi put premijerno ne samo na KTV televiziji, već i u emisiji Bez pardona. Zaista hvala vam na izdvojenom vremenu i verujem da će biti zanimljivo mnogim našim gledalcima da se upoznaju sa jednim, slobno možemo reći, novim licem, ja bih rekao i mladim u politici. Hvala za to mladim, sa moje 42 godine još uvijek nisam dosegao nivo prosječnog Srbina, kako se zove, prosječan starost Srbi samo raste, pošto kao nacija starimo i ja nikako da prođem kroz to da sam mlad, ali hvala u svakom slučaju. U svakom slučaju ste mladoliki i odgovarate, vaš prototip prosto odgovara onom prototipu koji čini mi se da Demokratska stranka u posljednje vreme neguje i gaji, nekako može se i tako reći, a to jeste taj jedan, usudit ću se kažem, talas novih mladih lica u stranci. I pre nego što dođemo do toga, do vaših motiva ulaska u politiku, ja bih voleo i zamolio bih vas na prvom mestu, jer to, razvio sam tu neku naviku da pitam sve ljude koji prvi put dođu na KTV televiziju, zamolim ih da se malo nama predstave, odnosno našim gledalcima. Ja ne volim preterano da pričam o tim nekim ličnim stvarima u politici, jer znate, svako ima nekog u sebi dve ličnosti, jednu tu za porodicu, prijatelje, a drugu neku javnu personu koju prikazuje drugima. I kod političara je nekako svojstveno da pokušavaju da ovom prvom personom pokrpe neke rupe možda ili neke deficite koje poseduje ovo drugo. Pa su onda svi u politici, kako se zove, porodični ljudi, domaćini i tako dalje. Tako da ja više volim da politika za koju se zalažem i moja dela u politici govore o tome šta sam i kakav sam. Ali neke osnovne stavke iz biografije, diplomirani sam pravnik, kao što ste rekli, ušao sam u Demokratsku stranku 2019. godine, neko bi rekao četnik je 45. Nekako možda iz inata, u smislu da sam shvatio da je to trenutak neki, da je krajnje vreme da se politički angažujem ili da prekinem da kritikujem više srpsku opoziciju, poziciju u kojoj se nalazi i nedostatak nekih ideja, novih ljudi i slično. Jer mislim, najlakše nam je svima da kritikujemo i kažemo trebaju neki novi ljudi, a onda ko će, niko neće. E sad, hvala Bogu, Demokratska stranka danas ima gomilu ljudi koji tu ulaze i koji su i mlađi od mene i koji predstavljaju jednu novu generaciju i nadam se uskoro jedno novo lice Demokratske stranke. Da, e sad, pre tog ulaska, jasno je da vi niste bili politički opredeljeni bar javno i da ste iz nekog razloga, privatnog ili manje privatnog, to ostavljam vama, izbjegavali tu političku arenu, pa me zanima, da li se vi sećate, recimo, gde ste bili 12. marta 2003. godine, kada je, složit ćemo se, jedan od bitnijih datuma u istoriji, ne samo Srbije, već i Demokratske stranke? Naravno da se sećam, mislim, ali opet, sad moramo ulazimo u lično. Ja sam sa Vračara u Beogradu, mi na Vračaru, šalimo se, svi se rađamo praktično sa žutom članskom kartom Demokratske stranke. Moj otac je bio član Demokratske stranke, poginuo je 1993. godine i tu je njegova karijera prekinuta, ali se ja dobro sećam otiska bejzbol palice radikalske na našem kolima. Tako da, sećam se kako je u Srbiji osvojena sloboda, sećam se kako je osvojena vlast na Vračaru, kako je odbranjena zapravo. Jer ta priča, sada nasilje SNS-a i slično, sve stoji, ali nije to novo. A znači, 90. godina isto mogla da vam ode glava u politici. I mi smo se jedan put sa još većim zlom od ovog sada izborili, tako ćemo uspeti da se izborimo, ne sumnjam i sa ovim danas. Tako da sećam se, naravno, i 12. marta, sećam se i mnogih događaja pre toga, sećam se i demonstracija 96. Sećam se kao da sam bio sam mali, ali sećam i 9. marta i sećam se kako niste mogli u Srbiji tada da vidite informacije o 9. marta, jer je samo Studio B to prenosio. Pa su onda ljudi snimali to na kasete i nosili. Znači, situacija je negde kao i danas. Vlast je pokušavala da uguši svaki mogući način za prenošenje informacije oko toga šta se dešava i posao nezavisnog novinara je bio izuzetno težak. Tako da se zahvalim ja vama što ste me pozvali i što uopšte imate hrabrosti u Srbiji da obavljate ovaj posao danas.
mi se trudimo zaista i dajemo sve od sebe i jedna od naše devize jeste da zaista damo, omogućimo priliku svim političkim akterima, naravno, nažalost, zapravo isključivo na ispada na opozicionoj sceni, ali to nije već naša potpunosti odgovornost, već i nečija druga, ali ajde, vi ste se sad od tog 12. marta za koji sam vas pitao pomerili unazad, malo ste obuhvatili te 90. koje su sasvim sigurno uticale na vaše kasnije političke izbore, a ja bih vas recimo pitao kako vidite period Demokratske stranke od 2008. do 2012. godine? Ne možete napraviti gomilu grešaka u politici i da za to ne snosite nikakvu odgovornost. Jednostavno, kada sam ušao u politiku, možda sam shvatio neke stvari bolje nego kada gledate spolja. Ja ne verujem da ljudi rade stvari zato što žele nešto loše svom gradu, svoj državi ili slično. Obično su namere najbolje, čak i kod gomile ljudi iz SNS-a namere su najbolje. Međutim, ljudi su onda spremni da često prave neke kompromise. Ajde, ja pustimo ovo, čekaj, zbog višeg cilja pustimo i ovo. I tako jedno pa drugo. I dođete na kraju do toga da ste se potpuno izgubili politički i ideološki. I Demokratska stranka je u to vreme, po mom mišljenju, postala stranka ekstremnog centra, stranka koja nije pravila razliku između toga šta je levo, šta je desno, zašto se tačno zalaže. Sve je moglo da bi se sačuvala, da bi sačuvala tekovina nekih reformi koje su napravljene ranije, da bi sačuvala neke tekovine zaista koje su važne petooktobarske. Ali u tolikoj potrebi da to sačuvate, otišli ste u koaliciju sa izvornim zlom u Srbiji, to je sa SPS-om. I bilo je potpuno nemoguće sačuvati sve te tekovine u koaliciji sa SPS-om. Nemoguće je bilo sačuvati, održati sebe na vlasti samo pričom, ako mi ne dođemo, doći će ovi drugi crni đavoli. To je priča u koju niko više nije niti verovao, niti je želeo da je više prihvati. I greške koje su tada napravljene proganjaju Demokratsku stranku do dan danas. Ali ima jedna druga stvar koju ljudi moraju budu svesni. Nisu ni tada bili svi crni đavoli u Demokratskoj stranci zato što su oni želeli da budu u Demokratskoj stranci. Njih jednostavno privlači vlast. Njih privlači mogućnost da iz toga ostvare neki lični ćar. To su ljudi koji su bliski politici, nisu čak nužno ni političari. I oni su rak rana ovog društva vazda bili. Oni su danas bliski sadašnjoj vlasti SNS-u. Ako želimo da promenimo nešto zaista, zaista u Srbiji, prilikom promene vlasti ćemo morati mnogo da obratimo pažnje na taj segment. Na segment šta smo spremni da učinimo da bismo se izborili za neke stvari i neke vrednosti koje želimo. I da postavimo sebi neke granice i kažemo jednostavno ova granica ne može da se pređe. Demokratska stranka, evo, već više od decenije od kako je pala sa vlasti, nosi to breme, taj žig zapravo žutih, lopova, ološa, kako vas već pežurativno umeju nazivati, pre svega u svojim medijima. I vi ste rekli jednu zanimljivu stvar, da ste 2019. ušli u Demokratsku stranku kao da je to slučaj sa četnicima 45. Jasno aludirajući na krajnju upitnu odluku s tim u vezi. I ono što sad mene zanima jeste, evo, spominjali ste već to pravljanje kompromisa kao način preživljavanja stranke, taj ekstremni centar. Zanima me kako vi vidite stranku i kako vi smatrate da bi ona trebala da se pozicionira, ideološki gledano. Pazite, moj razlog ulaska u stranku je bio dvojak. Jedan je taj ideološki, a drugi je čisto organizacioni. I ta dva ne možemo da odvajamo jedne od drugih. Da biste vi mogli da sprovedete neku ideologiju, morate imati organizaciju. I ovde je problem što stalno hoćemo neke nove organizacije, nove pokrete i sl. A imate u Srbiji, realno gledano, ograničen broj ljudi koji je spreman da se bavi politikom, koji ima te sklonosti, koji je sposoban da to radi na jedan adekvatan način. Kakva god bila Demokratska stranka, ona je i dalje najsposobnija politička organizacija u tom pogledu u Srbiji. Organizacija sa najviše funkcionalnih odbora. To znači da vi možete otići u manje više svaku sredinu u Srbiji i naći lokalni odbor Demokratske stranke koji je sposoban da se zalaže za neke politike Demokratske stranke. I sad se vraćamo na ono prethodno, na to ideološko.
Da bismo mogli da radimo na tome, moramo da imamo jasnu ideologiju, da znamo zašto se zalažemo. Ja sam želeo baš da uđem u Demokratsku stranku, zato što je u tom trenutku, kada je stranka u opoziciji, kada je stranka na nekom, kažemo, istorijskom minimumu bila u tom trenutku, na prekretnici, tada je najveća šansa da u nju udahnete neki novi život, da i date neku novu, neki novi ideološki paket. Nismo otišli daleko od toga u smislu Demokratska stranka je bila pozicionirana kao socijaldemokratska stranka, ona je to i danas. I to je politička ideja za koju se i ja zalažem. Ali je potrebno da to, tu socijaldemokratske vrednosti pretočimo u prave politike za koje se zapravo zalažemo. I da sa tim izađemo pred glasače, jer situacija u Srbiji je jasna. Imate veliki broj ljudi koji su protiv SNS-a, ali nije njima dovoljno, mi smo protiv SNS-a. Vraćamo se na ono, šta ste vi spremni da uradite, šta ćete vi uraditi i šta je to što vi zapravo nudite? Zašto vi? E to je odgovor na to pitanje i ono zbog čega sam ja ušao u Demokratsku stranku. Da bih nudio odgovore na ta pitanja. Znači, jedna moderna socijaldemokratska stranka koja nudi alternativu ovom režimu. Najveća zabluda koju imaju ljudi oko SNS-a je ideja da je SNS jedna populistička stranka koja nema nikakvu politiku. To uopšte nije tačno. To je obmana, ja mislim, koju SNS sam pokušava da napravi da ljude ubedi u to. Jer im je to lakše nego da zaista kažu ljudima zašto se zalažu. A oni zapravo ljudi ekonomski, makar imaju konzistentnu politiku već više od 10 godina. Znači, od prvog ekspozea Vučićevog premijerskog do dan danas, oni sprovode jedan potpuno neoliberalni ekonomski program. Privatizacije svega i svačega. Ja sam, pre nego što sam postao narodni poslanik, bio šef odborničke grupe Demokratske stranke u Skupštini grada Beograda. Ja mogu najbolje da vam objasnim to na primjeru grada. Vi ste imali sistem za koji je odgovorna Demokratska stranka delimično, to jest, mi smo prvi uveli privatne vrtiće u sistem javnih vrtića. To je da grad vama refundira novac pošto nema mjesta u državnim vrtićima. Ali to je bilo zamišljeno samo kao jedna prelazna mera dok ne osposobite dovoljan broj vrtića. Danas je broj dece u privatnim vrtićima porastao za, ako se dobro sećam, 790% u odnosu na moment pre nešto manje od 10 godina. Znači, ideja je vi ulažete javni resurs u nešto privatno i smanjujete državni kapacitet da obezbedi država neku uslugu svojim građanima. To je potpuno u skladu sa ekonomskim receptom koji primenjuje SNS. Gradsko saobraćajno preduzeće u Beogradu, na primjer, a i širom Srbije, ista stvar. Kažete, nemamo dovoljno autobusa da popunimo sve linije, što onda radimo? Onda uložimo novac u privatne prevoznike. A propada nam naš vozni park. Onda dogodine ne kažemo, jao, propao je vozni park, imamo sad još manje autobusa, treba nam još više privatnika. I iz godine u godinu, udeo privatnog, koji se finansira javnim novcem, samo raste. I to je ekonomski model koji, da se razumemo, postoji u nekim zemljama. Neke zemlje funkcionišu kao potpuno kapitalističke zemlje, gde nema ništa od, da se razumemo, socijalnih davanja, gde je zdravstveni sistem potpuno privatizovan i sl. Mi mislimo da je to pogrešno. Kao i recimo što postoji plan da se prepolovi sistem primarne zdravstvene zaštite, kako se to zove u Srbiji, to je sistem domova zdravlja. I da se te rupe popune privatnim domovima zdravlja. Jer sad oni ko nema pare da plati privatni, taj nek čeka u ovim preostalim državnim domovima zdravlja, pa nek sam sebi kupuje tamo gazu, lekove, injekcije, šta već. To je ekonomski sistem za koji se zalaže SNS. I moja želja je da Demokratska stranka nudi alternativu tom sistemu. Znači, jedan savremen socijaldemokratski program iza koga svi možemo stanemo. Da, definitivno se može zaključiti iz vašeg izlaganja da to jeste ta platforma na kojoj želite da date doprinos stranci. Međutim, isto tako se može primetiti da u stranci često postoje tonovi koji ne odgovaraju onom nekom uvreženom mišljenju u društvu o političkim strankama kao subjektima, da sve mora biti onako ustrojeno i da svi moraju imati jedno te isto mišljenje po svakom pitanju. Demokratska stranka se zaista sam primetio, jer eto, imao sam tu privilegiju da imam dosta sagovornika iz Demokratske stranke u poslednje vreme, po tome razlikuje i izdvaja. I verujem da to i vi smatrate bogatstvom. I da li možete objasniti zbog čega više u Srbiji ne postoje takve organizacije u kojima je moguće sučeliti mišljenja i misliti drugačije? Pa, znate šta, da biste mogli da sučelite mišljenja i da na kraju dana
ostanete, kako da kažem, u prijateljskim odnosima sa osobom sa kojom ste sučeljili mišljenje i da imate poštovanje za njom. Morate imati jednu dozu, pre svega, i poštovanja prema toj osobi i morate imati jednu dozu sigurnosti u sopstveni stav. A to nije lako ukoliko imate, u Srbiji ima puno organizacija koje počivaju isključivo na, kako kažem, na volji lidera, koje su napravljene od ozgo, a ne od ozdo. Ako imate organizaciju kakva je Demokratska stranka koja je okupila veliki broj ljudi oko nekih ideja, logično je da vi imate ljude koji misle u nekim segmentima različito. A ako imate samo lidera koji onda skupljao ljude koji će da sprovode njegovu politiku, pa logično da imate jednu vertikalu ovako koja samo ponavlja papagajski šta lider kaže. E, to je sad razlika. To vam nosi jednu veliku snagu koju Demokratska stranka ima, znači mogućnost i internog dijaloga kroz koji vi dolazite do najboljih rešenja. Ali takođe nosi i to da ne delujete uvek tako uniformno, što nekim ljudima smeta. Sad, Demokratska stranka jeste stranka koja se jako puta zbog toga cepala i ljudi su iz nje čak i izlazili. Čak, mislim, pola političke scene je nastalo iz Demokratske stranke. Ali ima još jedna tu tekovina koju ljudi pocenjuju, a to je da je Demokratska stranka jedina stranka koja je ovde u stanju da menja lidere redovno. I ta ostaje ista organizacija, isti ljudi od 90. godine do dan danas koji su promenili, pa ja potom kažu više nemo, Mićunović, Đinđić, Boris Tadić, Đilas, Šutanovac, zaboravili smo Tepajtića umeđu vremenu, Zoran Lutovac. Za 30 godina, 7 lidera. Ajde. Po mandatu otprilike. Pa otprilike, znači neki su bili kraće, neki su bili malo duže. Ali da. Ali je to organizacija koja je u stanju da zameni lidera i kaže, dobro, mi smo i dalje ista stranka sa istim stranačkim obeležjima i sa istom politikom. To dobijate kao kvalitet ukoliko trpite različitost. Ali kao što rekao, ima i neke stvari koje ljudima tu smetaju, ali onda imaju širok ovaj spektar političkih stranaka u Srbiji, hvala Bogu, pa mogu da nađu neku stranku koja ima jednog lidera koji se za sve pita i da stranka traje koliko lidera. Zapazio sam kad ste, verujem i tačno primetili da maltene 50% od naše političke scene počiva iz Demokratske stranke i čuo sam jedan možda i pežurativan izraz, kako bih rekao, rečenicu, kaže Demokratska stranka je postala privezak svojih derivata. I sada tu dolazimo do onog utiska gde, evo, možda negde i mog ličnog, dakle, kada sve ovo analiziramo i, kažem, slažem se sa svim ovim što ste rekli, dakle, takva jedna stranka u jednom savezu trenutnom, i ne samo u ovom i nekim bivšim, zaista ja bih rekao lično, a na gledalcima je da procene i vi nama da prokomentarišete možda, ja bih rekao da ne zauzima mesto koje pripada. Zavisi kako definišete mesto koje pripada i čime to merite. Ako merite broj mandata, da, vi ste u potpunosti u pravu. Ali Demokratska stranka je odlučila negde da ne želi da bude stranka koja će, ružan izraz da kažem, da davi svoju decu u tom smislu, ali koja će da samo da se bavi borbom sa svojim derivatima, već će se baviti saradnjom sa njima. I svako okupljanje koje se dešavalo na političkoj sceni Srbije, dešavalo se negde oko Demokratske stranke. Demokratska stranka je stranka koja može da razgovara i sa strankama levo, a sami ste primetili, zahvaljujući tim određenom broju ljudi koji bolje razumeju, možda nacionalno od mene u stranci, može da razgovara i sa strankama desno. Može da razgovara sa svim svojim derivatima, kako ste rekli. I nema problem ni sa kim. I to je još jedna snaga Demokratske stranke. E sad, da li smo mi odlučili da to pretočimo u, kako, nedostatku opet boljeg izraza, u politički plen? Ne, nismo. Odlučili smo da kažemo, ok, nije nikakav problem, nama ne znači ništa mandati ukoliko ne oborimo SNS sa vlasti. Znači, to nas potpuno ne interesuje, to je potpuno druga tema. Nekada i nama u tim pregovorima, verujte, jako teško, jako naporno i mučno, ali smo odlučili da je to naš cilj. Znači, da se napravi što šira koalicija, pa makar na račun nas u svemu tome. Da. Moram da sad uletim sa jednom opaskom. Dakle, rekli ste da verovatno mislim na mandate. Možda, ali mandati su ono što vidi na kraju javnost, šira javnost. Ja lično ne. Ja mislim na jedan simbolički značaj, upravo zbog svega ovoga o čemu pričamo sve vreme, upravo zbog onog sećanja na onu radikalsku palicu koja je ostavila otisak na očevom auto, ako se ne varam, upravo na onaj 12. mart i mart prethodno pre 1991. na sve te događaje koje je Demokratska stranka oblikovala. I na tu jednu istorijsku nasleđe kojem se ne može podičiti nijedna stranka. Umeđu vremenu je jedna druga tradicionalna stranka,
Srpska radikalna stranka, neko kaže sada se pretvorila, transformisala u Srpsku naprednu stranku, ne nužno, zato što tamo se dosta nalazi ovih žutih lopova, to je neki hibrid, ali kad pogledate, vi imate danas samo dve tradicionalne stranke koje su ostale u Srbiji. Imate Demokratsku stranku i Socijalističku partiju Srbije. I obe su negde, pa možemo uslovno reći, marginalizovane u tom pojedinačnom svom uticaju. Pa, možete tako da kažete, ali znate šta, sve što ste vi rekli, to je potpuno tačno. Demokratska stranka ima svoju istoriju od 90. pa ovamo. Demokratska stranka ima svoju istoriju čak i u Kraljevini. Znači, da. Mi smo, naša stranka je obnovljena. Generalni sekretar stranke je preživeo i Drugi svjetski rat i sačekao je pad komunizma da bi obnovio Demokratsku stranku. Bukvalno imate kontinuitet ljudi, znači živi, koji su bili članovi stranke prije rata i doživjeli su da obnove svoju stranku. Ali ja se nisam učlanio u stranku 2019. da bih se kitio lovorikama ljudi koji su nosili borbu pre mene. Znači, sve je to tačno, ja želim njima da ukažem neko poštovanje, ali ne želim da pričamo o tome kao da Demokratskoj stranci iz tog razloga njene slavne istorije nešto pripada. Ne, Demokratska stranka je danas stranka koja danas mora da nudi ljudima nešto za što su oni voljni da glasaju. Ukoliko to ne budemo nudili, greška je naša i mi ćemo snositi posljedice. Ja ne želim da prebacujem odgovornost za, ako mislimo da Demokratska stranka nije u dobroj poziciji, na naše koalicijone partnere danas. Mi moramo iz Demokratske stranke da se bavimo time i da bolje približimo ljudima program Demokratske stranke i bolje da im objasnimo zašto treba glasiti za Demokratsku stranku, a ne da tražimo bilo kakve izgovore. Filipe, hvala na ovom izdvojenom delu. Zastaćemo ovdje kod ovih vaših reči, a o svemu što ste negde nagovestili sada pričamo u drugom delu emisije. Može. Poštovani gledalci, kraći predah pa nastavak emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju emisije Bez pardona. Moj sagovornik večeras, narodni poslanik Demokratske stranke, Filip Tatalović. Filipe, hvala na ovom uvodu. Verujem da će biti zanimljiv našim gledalcima i da će biti osveženje vaša pojava. I zaista još jednom moram da istaknem da mi je drago kada god dođe neko takav, a činjenica je da u Demokratskoj stranci ima trenutno, bar kada je politička scena u pitanju, najviše takvih ljudi. S tim u vezi, dakle, sa onim kako smo vas i najavili, kako ćemo vas potpisati u ovoj emisiji, vama je 6. februara ove godine potvrđen mandat narodnog poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. E sad, vi imate jedno pređašnje odborničko, doduše iskustvo, ali ne samo kao odbornik, već i kao šef odborničke grupe BEDEMA Demokratske stranke u Beogradu, u Skupštini grada Beograda. Zanima me kako iskustvo nosite, pre svega ovo organizaciono, političko u svakom smislu, i s druge strane, kako vi vidite svoju ulogu u ovom predstojećem sazivu Narodne skupštine Republike Srbije, uzevši u obzir ono iskustvo Demokratske stranke iz prethodnog, gde ste bili ubedljivo najaktivnija poslanička grupa. Znači, veliko je očekivanje ovo od mene, hvala. Pa pre svega, da vam kažem, razlika između Skupštine Republičke i Gradske u Beogradu, pa to je, ne znam, za ovu Republičku skupštinu koju vodi Orlić, Gradska skupština vam je bila bečka opera. Zato što ste imali ipak, jeste iz SPS-a čovek, ali kompetentan predsjednik Skupštine, koji naravno je natezao na svoju stranu i koristio je sve moguće trikove da vam odgovore i slično, ali vodio ipak jednu diskusiju sa vama. Dok u Narodnoj skupštini ceo fazon je da oni viču ua, bu i slično, da vam dobacuju, da vas vređaju i slično, što se ne čuje u prenosu. To je sad zanimljiva stvar. U Gradskoj skupštini jedini koji mi je dobacivao bezobrazno i slično, to je bio Aleksandar Šapić. On čovjek ne može se kontrolišati apsolutno i vi sad sedite ovako, stojite za govornicom, on sedi ovak ispod vas i tu vam dobacuje nešto, viče, upada u reči i slično. Ja sam ga ja nekoliko puta zamolio, rekao, gradonačelniče, izvolite, ja ću se sklonim, vi dođite, ispričajte to, misli što imate pa da nastavimo. Ali ipak on bio izuzetak. Ostali ljudi, čak su neki poslanici u jednom i u drugom parlamentu, ponašali su se u Beogradskoj skupštini mnogo pristojniji. E sad, ja ne znam da li je to zbog predsedavajućeg, zbog obraćanja ipak drugačije u publici, zato što je ulog ipak negde manji, mada ulog je beogradski budžet, onaj Ekspo i sve ostalo što je vrlo drago SNS-u, to je u Beogradu. Ali je ipak razlika velika. Demokratska stranka je imala najaktivnije poslanike, to je činjenica, i mi ćemo se truditi da to budemo i u novom sazivu. I trudit ćemo se da to budemo ne samo, kako kažem, puku aktivnost, nego kroz promovisanje određenih politika i davanje jasne alternative
politici SNS-a, pre svega ekonomskoj, dalje politici u obrazovanju i o zdravstvu. To su stvari koje ljude najviše bole danas u Srbiji i na to ćemo se probati, svakako ćemo probati na to da se koncentrišemo. Da se izvinem na ovom opširnijem pitanju, neretko sam sklon istima, međutim, uspešno ste sintetički odgovorili na sve, uvezali ste zapravo sva tri podpitanja i mislim da ste dali konkretan odgovor. E sad, u vezi sa tim vašim mandatom, naravno poslanika, vi ćete biti član odbora, odnosno jeste za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, takođe ste i zamenik člana delegacije Narodne skupštine u parlamentarnoj skupštini NATO, koje smo sad u poslednjih par nedelja mogli da slušamo zato što je Kosovo, takozvano Kosovo, postalo pridruženi član. E sad, zanima me kako su očekivanja od tog rada, jer znamo, bar oni koji upućeni malo prate Narodnu skupštinu, da se zapravo tu dešavaju suštinske stvari, promjena, tu bez toga nema ničeg dalje. Tu imate zapravo veću mogućnost rada često nego u skupštini, u plenumu, u ovom celom skupštinskom, iz prostog razloga manje ljudi. Onda su i poslanici SNS-a manje glasni, to jest manje se nekulturno ponašaju. Imate više prilike nešto da kažete, objasnite i da neke stvari dovedete u pitanje. Kvalitetnija diskusija se dešava u odborima nego što se dešava u skupštini. Problem je što se odbori ne prenose kao skupština. I da biste vi predstavili ljudima šta se dešava u odboru, vi morate sami da skidate te snimke i kačite na YouTube i tako dalje. Tako da je to dosta nezgodno, ali svakako planiramo da što više damo svoj doprinos kao što smo dali u prethodnom sazivu rad u odborima. Znači, to je rad koji zahteva ozbiljnu pripremu i to je zaista ozbiljan politički rad. E sad, koliko ćemo biti uspešni u tome da to predočimo javnosti što se dešava u odborima, to ćemo da vidimo, radit ćemo na tome. Pitaću vas za nešto što je meni zapalo za oko, ima sad već, koje ni po dana, jedan trend koji je pokušala tada da pokrene, čini mi se, Narodna stranka. Oni su raspisali, mislim to bio avgust 2022. godine, raspisali su konkurs za asistente narodnih poslanika. Iako naš ustav, odnosno ne ustav, nego zakonski okvir ne prepoznaje taj institut, u Nemačkoj je on karakterističan, poznat u njihovom parlamentu i tamo svaki gotovo poslanik ima svog asistenta. Šta vi mislite o toj ideji? Pa svakako da je to dobra ideja, jer je potrebno da se što više ljudi uključi u politički život. Znači, apsolutno podržavam takve neke inicijative. Mi podršku naši narodni poslanici imaju kroz gomilu ljudi koji rade stranački, kroz Demokratsku stranku, kroz odbore ili kroz razna druga tela u stranci. I pogotovo želimo da mlađe ljude privučemo i da im predstavimo taj posao i da daju svoj doprinos neki, ali svakako je dobra ideja uvlačenje što većeg broja mladih ljudi u politički život, jer mislim, jedna od mantri koje je SNS uspeo da proturi ovde i koja im jako ide na ruku, a to je politika jedna prljava stvar, to je politika je bez veze i slično. I onda imate jedan paradoks sada, da su ljudi počeli pre nekoliko godina, je nastao veliki broj udruženja građana. Ne govorimo o lažnim koje je SNS pravio, govorimo o pravim udruženjima građana koji su krenuli kad se bave politikom kroz udruženje građana sa idejom, eto, ja nisam političar, ja sam udruženje građana. A zapravo, političar je osoba koja se bavi politikom. Politika to je upravljanje javnim resursima, javnim dobrom. Svako ko se time bavi, bavi se politikom. Znači, ukoliko želimo da valjano vodimo državu, bavimo se politikom. U tom smislu, potrebno nam je što više ljudi u politici, što više ljudi koji su zainteresovani za neko javno dobro, za upravljanje državom, za upravljanje svojom lokalnom zajednicom, za projekte na lokalu i sl. Tako da, to je sjajna inicijativa i potpuno je podržavam. Da, evo, ajde, samo za kratko još da se zadržimo na njoj, da možda pošaljemo i neko konstruktivno rešenje za ovog studija u smislu spajanja ovoga što ste vi sad uočili, da nema puno mladih i te prosto nužnosti za takvim ljudima iz razloga što ja pouzdano znam da taj odbornički rad, odnosno u skupštini, uopšte nije lak, da hrpe papira stižu u prostorije poslaničkih grupa, ne samo za rad u plenumu, već i za rad tih odbora i da prosto neretko se dešava, stranke nemaju ni stručan kapacitet u smislu kadra da pokriju sve te neke teme. I evo možda preporuke za, ne znam, to bi moglo biti zanimljivo studentima pravnog fakulteta, studentima fakulteta političkih nauka, možda... E, sad ću dok se spremi. Prvo, ja imam tu sreću da sam u Demokratskoj stranci koja ima kapacitete i dalje da kucnemo drvo, da analizira sve to i mi smo tu uspevali da se izborimo s tim. Pazite, mi smo u Skupštinu grada dobijali nekoliko dana pred Skupštinu 6.500 strana koje treba da pročitamo i to su, izborili smo se da ih dobijemo u elektronskom formatu nakon
duge i teške borbe, a znate kako je u tom formatu. Oni uzmu to, pa Word dokument koji imaju, pretvore u PDF, PDF odštampaju tako što ga smanje, stave dve strane na jednu, a onda to tako odštampano kopiraju u hiljade predmeta. E, onda to tako kopirano uzmu pa stave u skener i onda vam pošalju i kažu da su to bili elektronski. Znači, ne dobijete vi dokument koji možete da pretražujete ili tako nešto. Ali da se vratimo sad na profile ove. Svakako potrebni su pravnici, vrsni potrebni su politikolozi. Ali po mom iskustvu u ovoj zemlji i strankama, pogotovo političkim subjektima, potrebni su najviše ljudi sa prirodnih nauka. Potrebno nam je više inženjera, više lekara, arhitekata, ljudi koji, ono, veterinara, stručnjaka za poljoprivredu. Znači, politika generalno privlači u nesrazmernom broju pravnike i politikologe, naravno, to studiraju. Ali baš iz tog razloga ja bih želeo da pozovem svakog čoveka koji ima neka iskustva u bilo kakvim prirodnim naukama, u bilo kakvom drugačijem radu od prava i, političkih nauka, da se pridruži bilo koju političku organizaciju u Srbiji, bit će dočekani raširenih ruku. Takvi su ljudi jako potrebni. Da, vi recimo u Novom Sadu imate profesora Radojeva koji odgovara tom prototipu. Da, tako da, eto, ovom prilikom možemo i da ga pozdravimo možda. On će biti takođe gost emisije Bez pardona uskoro. To je odličan primer kako neko uspeva lepo naučno-matematički da razloži i objasni neke stvari. Koncizno, da. Jeste mnogo bolje nego što to umeju da urade pravilo pravnik ili politikolog. Ali i govorimo i o tome, o stručnjacima za razne teme. Znači, može pravnik, politikolog kao stručnjak opšteg tipa nekog u skupštini da pokriva sve živo, ali nije u tome poenta. Poenta je da vi imate ljude koji su stručni za neke teme, koji daju podršku poslanicima koji ne moraju biti stručni za sve živo. Ne može ni SNS sastoji nešto poslanika da pokriva sve teme i da oni budu stručni, a naravno da znamo da nisu, nego govorim samo kao primjer. Tako, ali za početak ta klica te ideje bi bila zanimljiva, pa makar i to bili pravnici i politikolozi, jer pazite, može recimo na odboru za poljoprivredu neki pravnik ili politikolog da se udubi u neku temu i da pročačka, ali kada bi to bilo institucionalizovano u smislu da možda ti studenti koji bi dolazili na praksu, ne nužno na zaposlenje, nego na praksu, studija, imaju neku naknadu za to, neku makar simboličnu, jer bi im to iskustvo koristilo. A dobro, što se tiče Narodne skupštine Republike Srbije, ono što isto vrlo lako opazivo jeste bilo to da je Demokratska stranka jedina stranka koja je bojkotovala onu uvodnu konstitutivnu sednicu i s tim u vezi mene zanima da li je to neki nagoveštaj možda novog nekog pristupa parlamentarnom radu od strane demokrata. Demokrate su želele da budu konzistentne u svom stavu da su oni izbori apsolutno pokradeni i da je ova skupština nelegitimna skupština, što ne znači da ćemo mi ispustiti iz ruku mehanizam političke borbe koji znači rad u skupštini, jer, nažalost, vi u ovoj zemlji nemate mogućnost da dođete do ogromnog broja ljudi koji nemaju pristup kanalima kao što je vaš, koji mogu samo da se informišu putem RTS-a. Ali Demokratska stranka je htjela da bude potpuno jasna, pogotovo što je konstitutivna sednica bila zakazana prva za dan pre glasanja u Evropskom parlamentu o rezoluciji koja je osudila izbornu krađu u Srbiji. Znači, vlast je činila sve da oteža donošenje te rezolucije i upravo je to bio jedan od pokušaja, da kad se predstavi njima, kaže, pa vidite, opozicija je tu, šta sad ima, vi da donosite ovu rezoluciju i slično. Hvala Bogu, zahvaljujući ozbiljnom diplomatskom radu između ostalog opozicije Srbije, to im nije pošlo za ruku. Demokratska stranka će u narednom periodu učestvovati u radu Skupštine, u kritikama svim sadašnje vlasti i sl. Ali smo hteli da pokažemo još jednom svima principijelnost u tom stavu da su izbori pokradeni i da su bili potpuno neregularni. Dobro. E sad, baš u vezi s tim izborima, mi idemo sada u susret lokalnim izborima, između ostalog i onima u beogradskim opštinama, ali i novim ili ponovljenim izborima za odbornike Skupštine grada Beograda. Kakav je plan? Pa, mene jako iritira što ljudi ovde govore o nekakvom bojkotu izbora. Znači, i opozicija ovde se priprema, Demokratska stranka pre svega, ali ja znam je za ostale koalicijone partnere, da za izbore na kojima će da pobedi. E sad, ukoliko vidimo da izbori zapravo ne postoje, jer izbori u kojima vama neko upiše još 100.000 nekih fantomskih birača, zatvori televizije, onemogući kontrolu izbora i slično, to nisu izbori. Znači, zna se šta su slobodni izbori. Izbori gde vi ste u stanju da izgradite svoju volju slobodno,
na tajnom glasanju. Ukoliko to ne bude postojalo, onda ćemo učiniti sve da se takvi izbori ne održe. Ali mi idemo u susret izborima. Iz prostog jednog razloga, SNS je, ne znamo ni još uvek koliko tačno, desetine hiljada ljudi prijavio u Beogradu, doveo autobusima da glasaju. I opet nije uspio da pobedi. Oni svake slobodne izbore u Beogradu i u velikom broju drugih opština u Srbiji apsolutno gube. I nisu u stanju da na njima pobede. I mi im nećemo dati poklon ruke koji će reći mi ćemo ići u bojkot izbora. Ne, mi idemo da pobedimo na izborima. A vidjet ćemo koliko će oni biti spremni da idu u čist kriminal. A znači, lažno prijavljivanje birača, njihovo dovođenje protivzakonito u autobusima da glasaju, ne dovođenje, nego glasanje njihove protivzakonito na tim izborima, to je čist kriminal. Vidjet ćemo koliko su spremni tu da idu. Jer SNS je na prošlim izborima prešao jednu crvenu liniju. Znači, ja sam u politici realista. Ja ne verujem da neko sedi u Briselu i kaže jao, mnogo mi je krivo zbog toga što je izborna volja u Beogradu narušena i što građani Beograda nisu dobili gradonačelnika za kog su želeli i kog zaslužuju. Ne, oni ljudi tamo gledaju svoj interes. A onda shvate, čekajte, Aleksandar Vučić doveo 50.000 ljudi, na primjer, iz Republike Srpske. Pa bit će sutra izbor u Republici Srpskoj. Pa može onda dovedete ljude iz Beograda da glasuju tamo? Pa može. Kaže, pa onda imamo, na primjer, zajednicu mađarskih opština u Vojvodini, što je preslikana infrastruktura Fidesa Orbanovog. Pa jel mogu da se dovedu onda ljudi odatle iz Srbije da glasaju na izborima sutra, recimo, u Budimpešti? Pa Srbija ima slovačku manjinu. Jel mogu sutra na izborima u Bratislavi da se pojave neki autobusi glasača koji će da glasaju za nekakvog njihovog autokrata? I onda su oni shvatili da razlog iz kog su podržavali sve ove godine Aleksandra Vučića, to je neka iskrivljena ideja njihova stabilnosti ovde. Doveo je upravo do suprotnog, do narušavanja stabilnosti, do narušavanja demokratije. Ako nemate demokratiju, nemate stabilnost. Ta priča o tome da vi imate autokratu koji vodi stabilnu državu, to je van pameti. Autokrata se na vlasti održava mehanizmima prinude. Samim tim, to nema govora o stabilnosti. Stabilnost postoji samo kada građani veruju u vlast, kada građani veruju da su oni ti koji su nosioci suverenosti i koji su slobodno izabrali vlast. SNS je tu prešao jednu crvenu liniju i zbog toga nije mogao, i pored krađe, nije se usudio da formira većinu u Beogradu. Vidjet ćemo koliko će biti hrabri u svojim pokušajima krađe u buduće, a mi ćemo učiniti sve da im to otežamo. Šta je to što opozicija može promeniti i novo ponuditi upravo svemu ovome što pričate na tim predstojećim lokalnim izborima i kako bi ona mogla da animira one ljude, one birače potencijalne koji nisu izlazili na izbore, kao i one koji su glasali za stranke i režime? To mi svaki dan posao na terenu i ništa drugo. Znači, ta ideja da ćemo mi da se pojavimo, mi smo sad novi, lijepi i pametni i sad će neko da glasa za nas, od toga nema ništa. Znači, vi morate bukvalno ići pod jedan, morate obezbediti izbornu kontrolu koju smo u Beogradu uspeli da obezbedimo ovaj put, ali naravno ne možete kada neko krade uz pomoć MUP-a, mislim. To je nemoguće sprečiti direktno na dan izbora. I morate ići u svaku moguću sredinu gde se ne smatra da je jak, to jest u ruralne sredine, u prigradska naselja i slično, i pokazati tamo da nastupate bez straha, da nosite neke ideje, da želite tim ljudima da pomognete. I ima jedna isto velika laž u koju SNS pokušava da ubedi te birače, da opozicija, zapravo, kažemo, da demokratska stranka, kao nosilac tih nekih ideja, je neka stranka elite koja tu sad dolazi iz grada da vama tu kaže kako treba se ponašati i slično. Što je, ne može stvar biti dalje od istine. I to se može razvijati isključivo terenskim radom. I opet se vraćamo za to zašto je Srbiji potrebna demokratska stranka. Potrebna je stranka koja je u stanju da ima odbor u svakom mestu u Srbiji. Prisustvovao sam, inače, prošle nedelje smo formirali mesne odbore u nekoliko malih sela po Srbiji, tipa, ne znam, na Rudniku i slično. To je mala organizacija u Srbiji koje to mogu da urade. Da uđete u srpska sela i da kažete ljudima, mi smo tu da se borimo i za vaš interes. I spremni smo i da pokažete hrabrost da tu dođete. Jer ti ljudi su isto pod pritiskom, mnogo većim nego mi u Beogradu. Nama u Beogradu je zaista tu mnogo lakše. U manjoj sredini su mnogo više izloženi pritisku i njima jako znači da neko dođe da im se obrati. I to je, znači, apsolutno terenski rad, odlazak među ljude i predstavljanje vaših ideja. Ništa više i ništa drugo ne može da vam pomogne.
U vezi s tim terenskim radom i obraćanjem ljudima, kako izgleda recimo jedan taj vaš susret, ne nužno vaš, ali vaši stranački kolega, kada dođete u neku ruralnu sredinu, neko manje mesto, možda i na neku obodnu opštinu grada Beograda, i kada se susretne sa onim biračem, potencijalnim vašim, ali trenutnim režima, koji je nakačen 24/7 na ovaj narativ prorežimskih medija? Šta je ono što on vama prvo kaže, a vi njemu odgovorite? Znate šta, nikad se nećete svađati sa biračem. To nikada jednostavno sebi ne smete da dozvolite. Ukoliko je taj čovjek pod uticajem neke, kako se zove, režimske televizije i svih, samo se, možete sebe predstaviti kao normalnog čoveka. Ne možete ništa više raditi. Razvijati njemu tu neku predstavu da ste vi sad neki koji su došli kriminalci iz Beograda koji će sada tu njemu da zavode red u njegovoj sredini. Ništa više toga da vam kažem. Na ovim izborima sada se prvi put desilo da po manjim mestima vi dođete sa nekim štandovima, povisite dvoje, troje, četvoro ljudi i odjedan put se skuplja polako masa i razbija se strah. Po, ne znam, u Lazarevcu je opozicija napravila dosta dobar rezultat. U Sopotu kada se pojavite, ljudi vas čekaju ko zrebo sunce. Znači, bukvalno, u nekim manjim sredinama. Po Srbiji isto, po raznim opštinama. Ljudima je potrebno da im se neko obrati. A ovom velikom, ajde kažemo, partikularizacijom političke scene, gde smo dobili gomilu stranaka, dobili smo gomilu stranaka koje nisu u stanju da izađu iz svoje zone komfora, to je iz centra gradova. I sve je to u redu što vi imate odličan rezultat na Vračaru, Starom gradu, u Beogradu ili ne znam, u centru Novog Sada, Niša, gde već. Ali bez organizacije koja je sposobna da uđe u sela i manje sredine, vi ne možete da se suprotstavite SNS-u u celoj Srbiji. Da, i sad meni je zanimljivo i iz privatnih razloga, jer sam i sam bio da je one lokalne inicijative pre 4 godine u gradu, kada smo zatvarali kafileriju od Petra Matijevića i za 3 meseca uspeli da skupimo i 13.000 potpisa i da dovedemo do toga, do epiloga takvog da je završen sudski i da je dobijena novčana kazna i zabrana rada kafilerije. To je bila jedna od retkih pobjeda u Zrenjaninu gde nisu stranke učestvovali, ali su se stavili u službu te jedne neformalne grupe, Facebook grupe građana, kako bi ja volao da je nazovem. I sećam se da smo neretko i vikendom, ne zapravo neretko, nego po pravilu vikendom, subotom, pre svega na pijacama, postavili te štandove, pa skupili čak i, sećam se, to jedno subotnje popodne, odnosno od pola 7 ujutru do 3, nekih 1.500 potpisa. To me asociralo kad ste rekli štandove, da je sad pojavio recimo u Sopotu ta situacija, ali šta je jako zanimljivo, možda će delovati gledacima banalno, međutim, šta je obično na štandovima demokratske stranke slikovito nacrtano prikazano? Da li ste obratili pažnju? Možda da li uopšte obratite pažnju novi, tome? Ja znam što je na našim novim štandovima kako izgleda naš novi, ovaj kako se zove, dizajn, ali verovatno mislite neke starije štandove. Ne, pitam, baš za novije. Pa na novim imate generalno logo demokratske stranke, imate demokratska stranka i gore u slučaju Beograda Bedem piše i slično. E sad ne znam na šta mislite tačno. Ne, pitam vas to baš zato što sam primetio da je, kada su u pitanju stranke vlasti, režima, isključivo gađaju sa štandovima na kojima su likovi njihovih lidera, vođa. I zapravo ovo uvertirao moje sledeće pitanje koje se tiče politike i onih vrednosti za koje se vi zalažete i koje ćete proklamovati u daljoj borbi. Jer mislim da nedostaje upravo toga o ovoj političkoj sceni, više politike, manje liderstva. I zato sam vas pitao jedno tako najzad banalno pitanje, jer ljudi vide ono što im se prvo pokaže. Kao i kad odete u salon, nisu bez veze ti salon automobila, ti automobili tako upeglani i ljudima ostaje taj prvi utisak. Zato sam vas pitao i što vam prvo kažu građani. Pravite neka praktična pitanja, zato što mislim da mogu koristiti i svima. Da, mislim, znate šta, sada se šalimo, mogu bi da vam kažem šta nam treba dugo da traje, pošto smo mi promenili 7 lidera za 30 godina, ne možemo ostavljamo nikakve lidere kad menjamo članove. Ali ne, suština je upravo u tome. Ideja demokratske stranke je stranka i vrednosti za koje se zalažemo, koje simbolizuju naše boje, ostaju. Ljudi se menjaju. I to je sasvim prirodna stvar. Za 30 godina došlo i do biološke smene generacija tu u stranci. Ljudi i dalje reaguju, kažem, najviše na neposredan kontakt. I reaguju na to kako se vi njima obraćate. Znači, puno možete postići time što ljudima prilazite sa uvažavanjem. I zato moramo biti jako oprezni kada osuđujemo politiku SNS-a, da ne osuđujemo članove SNS-a uvek. Jer ja razumem bes opravdani kod velikog broja ljudi prema tome da ima puno ljudi koji se tamo okoristili o nešto. Ja da vam kažem, u Skupštini grada Beograda, na primjer, sad sam dosadan s tim, vraćam se stalno na to, ali evo da vam ilustrujem. Vi imate njih 50-ak tamo sede. U prvim redovima sede
gradsko veće, funkcioneri i onda najvažniji poslanici. Kažem, jedan kolega, moj stariji demokrata, kaže, čoveče, ja kad izađem tamo za govornicu i pogledam i doživim flashback, kao da sam u 96. godini na nekom kongresu demokratske stranke, kaže, pola njih tu bilo, mislim. Počeo od, ne znam, nesrećnog onog, kako zove, Bakareca, mislim, pa Šapića, između ostalog i slično. Gomila tih ljudi koji su bili, koji su učlanjavali ne u stranku, nego u vlast, su se sad učlanili samo u drugu vlast. A u pozadini sede neki ljudi koji su tu zato što su verovali da je SNS zapravo rešenje za neki problem koji ovaj mori Srbiju. Ja mislim intimno su oni pogrešili, ali ja njima ne odričem pravo da oni podržavaju partiju koju žele. Ali se onda oni nalaze u toj suludoj situaciji da se oni bore protiv demokratske stranke i žutih lopova i onda svi ti žuti lopovi pređu u SNS i to su im onda šefovi. I iz tog razloga treba imati razumevanja i za te ljude. Jer ako hoćemo da pomerimo Srbiju dalje, ne možemo deliti Srbiju na dve, Srbije, nas i njih. Moramo napraviti jednu zdraviju političku atmosferu. Priznati ljudima pravo na grešku, ok, glasaj za SNS, bio si čak i član, pogrešio si u redu. Ukoliko se nisi ogrešio u zakon, ukoliko nisi zaključivao koruptivni ugovor, ukoliko nisi učestvovao u svemu tome, nema nikakvih problema. Ti si naš komšija, prijatelj i sve to. Znači, moramo razdvojiti to političko i to neko ljudsko i jednostavno shvatiti da politika nije sve u životu u tom smislu. Znači, to što je neko ušao u SNS ne treba da ga žigoše do kraja života. Treba da oni koji su se ogrešili o zakon snose posledice, ali ne možemo, ukoliko želimo Srbiju da pomerimo napred, da svakog simpatizera Aleksandra Vučića i SNS-a unapred otpišemo i da kažemo da su oni za nas ne postoje. A u vezi sa onim štandovima i tim nekim vizualnim predstavljanjem kod građana i animiranjem njihove pažnje, ja zaista smatram, evo, to može se podeliti kao neki besplatni konsultantski savet, u smislu ne pripada meni ta uloga, ali pričamo malo i opuštenije, neformalnije tokom ove emisije, ja zaista ne vidim razlog zbog kojeg bi demokratska stranka bežala od one etikete žutog ološa lopova, jer prosto razlog, oni su vas brendirali, možda to treba iskoristiti, možda ti štandovi treba da šljašte žutom bojom, da se vi poigrate i da prihvatite to onako cinično kao svoj beleg i da im objasnite da su upravo svi ti sad u njihovim redovima. Ja mislim da bi to, eto, lično, to je moje neko zapažanje. Mi od žute boje ne bežimo nikuda, žuta je tu da ostane. Ona ima svoju vrednost i ona ima svoju ponosnu istoriju. Takođe, pod tom zastavom su napravljene neke greške, od kojih mi danas ne bežimo, ali pogledajmo gde su ti ljudi. Znači, oni ljudi koji su se o zakonu grešili, uglavnom u demokratskoj stranci, niko od njih nije odgovarao, oni su svi prešli u SNS. I to jednostavno moramo da prihvatimo kao tako. Sad, ljudima i dalje je teško da te dve stvari razdvoje, uglavnom iz razloga ove strašne medijske kampanje koja je vođena protiv demokratske stranke. Nije niko drugi bio neprijatelj režima kada je on nastajao nego demokratska stranka. I dan danas vi ćete čuti najbesmislenije gluposti o članima demokratske stranke. Vi ne možete toliko da se uopšte odbranite od tih laži koliko oni mogu da izmisle. I onda to jednostavno tu ne ulazite. Nego samo zalažete sa svoju politiku, predstavljate se ljudima, otvorite se prema tim ljudima i kažete ja vas poštujem, ovo su stvari za koje se zalažem, da li se slažete ili ne. Ali ne raspredite se, ne ubeđujete i da su oni bili u krivu sve ove godine, nego samo krećemo od toga, ajde da vidimo što treba da uradimo. Da li je ovo što se zalažemo mi, ili se slažete sa ovom politikom da GSP treba privatizovati, konkretno primjer Beograda, ili u Srbiji da elektroprivredu treba privatizovati. Da, to jeste njen, pardon, da formulišem njen deo, naravno, profitabilni deo, jer niko neće da privatizuje neprofitabilni deo, naravno. Da. E sad, pošto smo ušli u samu završnicu razgovora, ja bih volio da se za trenutak osvrnemo i na ono što u čemu ste vi zapravo se specijalizovali kroz svoj profesionalni rad i da to uvežemo sa negde politikom demokratske stranke, a evo i kako. Dakle, tema je afirmacija Evropske unije i jedna tema koja, ja bih lično rekao, čini mi se bar tako, da je ova vlast mnogo toga uradila da doprinos Evropske unije, pre svega kroz finansiranje, kroz ove fondove koji su nam pristupačni, negde degradira, da stavi drugi plan i da istakne neke drugi ili da ih pripiše na kraju krajeva svoje sposobnosti. E sad, vi ste član jeli stranke za čije vlasti je Srbija postala kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, a znamo koliko je pravo intelektualne svojine bitno u Evropskoj uniji radi ostvarivanja
ostvarivanja ciljeva njenih. E sad, ono što je meni zanimljivo i na taj način ću uvezati ta dva pitanja, Zavod za intelektualnu svojinu je jedan od najboljih i najefikasnijih možda državnih organa sa jednim vrlo informativnim, preglednim, korisnim sajtom i jedan organ koji je dostupan i građanima i privredi. Da li je kroz afirmaciju recimo takvih državnih organa, vi imate tu priliku negde kroz profesionalni rad, to najbolji način da se vrati to podijeljeno poverenje u Evropsku uniju i njene vrednosti? Pa to je zanimljiva ideja, da vam kažem. Za zavod, evo, vi ste to lepo primetili, to je jedna od institucija koju u Srbiji dosta dobro radi, ali radi prostog razloga što je bila ostavljena od strane političara na miru i ja vam garantujem da tu nije bilo nikad nikakvog stranačkog zapošljavanja, čak nije bilo puno za vreme SNS-a. Iz prostog razloga što za neki poslove nam treba određeno znanje. E sad, ovo nije bilo valjda toliko lukrativno ili zanimljivo da guraju svoje kadrove tamo, ali sad kad ste im otkrili, evo sad očekujem navalu i na zavod uskoro. E, ako tako bude, onda ćete znači da imamo veliku relevantnost, ali vidjet ćemo. Samo pazite se kad im dajete ideje. Ali da, ja se bojim da je problem mnogo kompleksniji, znači zavod na stranu, ok, ali ovde postoji jedna zabluda. Kad vi pitate građane Srbije od koga Srbija dobija najveću pomoć, ono će vam reći od Rusije. Sa kim Srbija najviše trguje sa Rusijom i Kinom, a cifre su neumoljive. Srbija trguje s Evropskom unijom, mislim, 50 puta više nego s Rusijom. Svu pomoć koju dobio od Evropske unije od Rusije nije dobila nikakvu pomoć. Čak vojna pomoć koju je Srbija dobila od Rusije, bili su neki avioni koji smo posle platili, znači njihovu, kako su rekli, nije reparaciju, nego osavremenjavanje 170. Dobili ste poklon da ga platite 180 miliona evra. Nije to ništa na račun Rusije. Rusija je zemlja koja gleda svoj interes, sve je to u redu, mislim. Nego samo postoji takva jedna pogrešna percepcija. Kada krećete od pogrešne percepcije i pogrešnih informacija, teško je da donesete racionalne i dobre odluke. Kako će čovek koji ne zna ništa o svom okruženju, zapravo u kome živi, da donese dobru odluku? Nemate osnovu za to, nemate informacijnu bazu. Zato je posao novinara, jel te, toliko značajan. Još jednom da se zahvalim vama i svim vašim kolegama koji ga rade kako treba. A, gospodine Tataloviću, evo, došao je kraj ovoj emisiji, ovom vašem gostovanju. Ja želim da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu. Nadam se da vam je bilo ugodno. Veoma. I da ćete se ponovo rado odazvati našem pozivu, možda i neku polemičku emisiju, zašto da ne? Što da ne? Da, i na samom kraju, evo, ja želim da skrenem pažnju našim gledaocima na jednu zanimljivost u vezi i sa vama i sa vašom strankom, još jednom da ih pozovem, možda ako im se svidio ovaj način izlaganja našeg razgovora i ono što ste vi prevashodno naravno pričali, da odu na sajt BEDEMA, vaše lokalnog beogradskog odbora, gde mogu da pročitaju biografije vaših istaknutih kadrova, između ostalog i vašu, koja evo počinje, samo ću početak naglasiti i odjavljamo emisiju, kaže: ovu neformalnu biografiju pišu Filipovi prijatelji, odgovarajući na njegov sarkastično strogi zahtev da mu pomognemo da napiše nešto što ne bi bilo uobičajeno, što ne bi bilo nikakvo preterivanje ili neistina. Kao što vidite u samom naslovu, jako smo vodili računa da pretraživač zna o čemu se radi i da svako od vas ko bude tražio Filip Tatalović biografija odmah dođe na ovu stranicu. Dakle, ukucajte Filip Tatalović biografija i imat ćete priliku da pročitate ovaj zanimljiv tekst i moram da pohvalim i ovaj pristup, zaista odgovara svemu onome što ste pričali, odnosno jednoj potrebi za novom načinu komunikacije sa građanima, i mogu vam i na tome čestitati. Još jednom hvala vam na izvanrednom vremenu. Hvala što ste me pozvali. Poštovani gledalci, gledali ste novo izdanje emisije Bez pardona, u kojoj je moj sagovornik bio narodni poslanik Demokratske stranke Filip Tatalović. Hvala na pažnji i prijatno večer.